čelas isto ovako dobro drži i ima ribe, ide na igranke. Ja imam najljepše grudi od svih pevača na estradi. Dobro, čekaj, pa kakve su moje, su dobro? Pa što da mi ne da? Treba. I treba. I onda je samo stavim da spava sa mnom, a nema seksa. A jeste bili za Darinu Čukumbabu? Kako da nisam? Jeste. Bio sam na farmi u četvrtom serijalu. Do današnjeg dana nisam dobio jedan jedini dinar. Trabo sve studice od emisija propade!